Dobrodošli na kanal Plodovi prirode. Opet jedno vino snimamo. Kao što ste videli u onom vinu od višnje koje smo pravili i u onom završnom delu videa kada ste videli dren. Kao što smo rekli, dakle, pravimo vino od drena. Početna faza, početni postupak. Pravimo malo drugačije nego ona prethodna vina. Pratite ovaj naš video i vidjet ćete kako ćete dobiti lijepo, fino, zdravo vino od drena. Kanal Plodovi prirode. Kao što smo obećali, pravimo vino od drena. Malo drugačije nego što smo pravili vino od maline, višnje, trešnje i tako dalje. No, idemo postupno, deo po deo, pratite i bit će sve ok. Imamo dren, dakle, koji ćemo ispasirati. Mislim, ne ispasirati, izvinite, nego ga izgnječiti. Što više i što bolje. Da bi pustio sok. Kada smo dren ispritiskali, izmuljali, kako god hoćete, dakle, stavljamo ga u staklenu teglu. Nema odvajanja koštice, nema ničega, nema pasiranja kroz ono pasirku, cedilo, šta god već, džerđir, jer je dren toliko suv, osim i drveta koje cedi Marko Kraljević, suvu drenovinu, i plod je zaista vrlo slabo sočan, tako da nema tu odvajanja nikakvog, da bi uopšte uspjeli šta da dobijemo od njega. I da ne zaboravimo, ovdje smo imali 2 kg drena. Idemo dalje. Na 2 kg drena sipat ćemo 2 litra, pa, boga mi, vrele vode. Vrele vode, tako smo našli da pišu recept. Zatim ćemo dodati 1/4 kvasac. Otprilike 1/3 one male kockice. Sada na ovu količinu drena, vode i kvasca koje smo već sipali u staklenu teglu, sipamo rastvoreni šećer, dakle sirup. Količina koju sipamo jeste na nekih 300-350 grama šećera, ide toliko 300-350 mg vode. Zašto tako? Pa jednostavno, ovaj recept smo našli na internetu i baš ćemo vidjeti šta i kako, da li će to uspjeti. Uglavnom, treba u 3 navrata kilogram šećera rastvoriti u litar vode. Dakle, sada, na početku, pa za nekih 5 do 7 dana i posle opet za 5 do 7 dana. Dakle, ovo je sada prvi deo procesa. Vidjet ćemo šta i kako će ispasti. Prošlo je nedelju dana, kao što smo rekli, i dodajemo, dakle, 300-350 g šećera istopljenog u isto toliko vode.
листа 350 мг. U ovom vidimo. Ali pre nego što sipamo ovaj šećer. Aha, evo, počelo je lepo da radi, vidi se po ovome što se podiglo. Pre nego što sipamo, malo ćemo probati da vidimo kako ide. Mhm, tu je. Tu je. Radi, fermentiše. Sad ćemo malo samo promešati. Već ima lepu kiselost. To je za još par dana gotovo. Ali imamo još jedno sipanje šećera za nedelju dana, pa onda bi trebalo još nedelju dana da ovo stoji po receptu, ali bojim se da će to biti malo previše, da će se pretvoriti u sirće. Pustit ćemo mi ovo 2-3 dana ovaj da odstoji, nećemo čekati nedelju, pa ćemo sipati još malo šećera, skratit ćemo malo postupak. Puno je to. Rekao sam vam još na početku da mi se čini da je, kako ispada, 21 dan malo previše za ovako toplo vreme. Eto, to je bilo to. Za nedelju dana ponovo isto. To jest, smanjit će 2-3 dana. Ali svaki dan ćemo probati da vidimo kako je i šta je. Prošlo je još nedelju dana, dakle ukupno 14 dana i stavljamo treći deo, znači negde 350 grama šećera, razmućeno u isto toliko 350, 0,35, dakle 350 mg vode, vrele vode. Ono kada smo sipali drugi put, posle prvih nedelju dana, učinilo nam se da je to predug period, ono 7 i još 7 će sada trebati da odstoji, dakle ukupno 21. Ali smo rešili da pustimo pa šta bude. Pa ako se pretvori u sirće, pretvori. I to smo se plašili da će biti, jer nam se činilo da je već posle prvih nedelju dana to već više od napola gotovo vino. I da će za još 7 dana se pretvoriti već u sirće. Međutim, prešli smo se. Izgleda da ovaj recept radi. Dakle, prošlo je ukupno 14 dana. Prvi put smo stavili 350 grama šećera sa 350 mg vode, pa posle nedelju dana opet. Sada, evo, još posle nedelju dana, dakle, ukupno 14 dana. Sipamo to, dakle, u ovu teglu. Taman je kako treba. Još uvek ima pomalo slasti. Ima blagu kiselkastost, kiselost, i mislimo da će to za još jednu nedelju dana taman biti gotovo, onda ćemo pretočiti u flaše. Evo vidite, radi, još uvijek nije gotovo. Podiglo se na vrh. Tako da, očekujemo zaista da posle još nedelju dana, ukupno 21 dana, da ovo vino bude gotovo i da to pretočimo, da finiširamo. Poklapamo i čekamo, dakle daj.
vino od Drena je gotovo. Evo, kao što vidite, talog se podigao i sada vršimo proceđivanje. Dakle, sipat ćemo u kroz ovo sito, već smo mi to započeli, i onda prebacujemo u staklene flaše. Probali smo, taman ima onako lep, fin ukus, može se reći da je možda još uvijek i onako malo kao šira, ali sazreće to sasvim. Dakle, blago je onako slatkasto, ima i finu onu kiselost. Eto, to je to. Sada ćemo samo još da malo pritisnemo da bi se ovo još malo. Cedilo, da bi istisnuli tečnost, i vršimo završno presipanje u flaše. Evo, sada ćemo da isfiltriramo za svaki slučaj još jednom ovo vino. Malo će da stoji, znači nekih 20 dana, mjesec dana, što se kaže, da malo sazri. Pa da i odmah može da se pije kao šira, jer je još uvijek onako malo, malo blago, fino, slatkasto. Pretočili smo, dakle, vino nećemo sada sve, evo, ove dve flaše, bit će tu za još jedno dve flaše, znači dobili smo 4 litre otprilike. Zatvaramo, dakle, ovim, da kažemo, stalnim zapušačem, jer se vrenje završilo, odlažemo u podrum, možemo, dakle, i odmah da ga pijemo. Probali smo, kao što smo rekli, lepo, fino, blago, slatkasto kao šira, ali u podrumu će to da odleže još nekih 20 mjesec dana, onda će biti zaista pravo vino, zdravo, ukusno, to jest pitko, vino od Drena. Pozdravljaju vas i vole plodovi prirode.